Neko je jednom napisao sljedeće reči. Bes je kiselina koja čini više zla posudi u kojoj je nego onome na koga se izliva. Svakog dana se susrećemo sa bezbroj razloga da se u nama pojave osjećanja besa i ljutnje. Međutim, da li su ti razlozi opravdani? Zašto lako bivamo isprovocirani? Šta se to dešava u našem telu prilikom besa i gneva? I kako imati kontrolu nad njim? Moje ime je Sonja Kovačević, a vi gledate emisiju Promeni svest. Bes. O tome kako ga iskontrolisati pre nego što on počne da kontroliše nas, razgovarat ćemo u ovoj emisiji sa našim gostima. Sa nama su diplomirani teolog Zoran Sudarević, profesor engleskog jezika Marija Trajkovska, diplomirani teolog Siniša Maljik. Dobrodošli u emisiju Promeni svest. Bolje vas našli. Kako se naši sugrađani ponašaju u trenucima kada ih preplave osjećanja besa i ljutnje? Poslušajmo njihove komentare. Da, kajem se. Obično uspem sve da obradim u datom momentu, znači baš u tom trenutku kada afekt izlazi na videlo, trudim se da se uspregnem taj bes. Međutim, uplašim se svojih misli. To je nekako najizraženija crta tog momenta. Kasnije se kajem čak što sam pomislio da bih nešto uradio, da bih nekako uzvratio. Eto, nekako, opet zbog tog kontakta s tim budističkim monasima i pošto se bavim karatom, onda nekako je normalno da prirodno ti nekako bude da si upoznat sa tim šta se dešava u tebi, pa da nekako se iskontrolišeš, uzdržiš, ali kad se to baš bilo desilo, posle toga se baš plaša osjeća neko ono, posle vidiš da je preterana ta reakcija bila i da je više donela lošeg nego dobrog. U naletu besa mi se dešava, ali skoro u retkim momentima mi se dešava da se iznerviram, uglavnom ono, kažem sebi, ajde smiri se, izbroji do 10 i znači, kako kažem, brzo uspostim kontrolu nad sobom, znači 20 minuta do pola sata i bude sve okej. Pa prilično sam smirana, iako mi se desi, mogu dugo da trpim, kako bih rekla, ali ako me baš neko zgazi na žulj, onda stvarno ne biram ni reči ni postupke. Najčešće se pokajam, ali da li se razume da sam to u tom trenutku rekla i onda... Sad što sam starija, to mi se više onako posekajam, ali pre je bila baš briga. Isto. Pa da, često puta da, ali prosto to je nešto što čovjek teško može, ne znam, suzdržati se od te emocije, eto, tako. Prosto iznese se to tada, ali posle se kajemo, pa možda se nekad izvijem, nekad ne, ali prosto tako u životu. Pa nekad se on naučim dosta iz toga. Pa kako se ponašam, reagujem bez razmišljenja. Pa, to je kod kuće, tako malo bude plakanja ili tako nešto. Ne pokazujem otvoreno kada nisam kod kuće. Obično se posle kajem, ali kasno. Zapravo sa tim mlekom ne vredi plakati, tako da pokušam to da ispravim, ali eto, vidjet ćemo. Odgovori naših sugrađana su različiti i deluje da postoji veliki broj onih koji mogu imati kontrolu na sobom. Kako se naši gosti osjećaju u ovome? Šta vi kažete? Kako se osjećate u trenucima kada vas preplave osjećanje ljutnje i besa? Ti izlivi besa ili jake ljutnje vezani su nekako više za jedan drugi period mog života, za period odrastanja, za doba puberteta, za doba rane mladosti. Međutim, ja na njih tada nisam tako gledala, nisam ih čak ni bila svesna. Naravno, kad bih postala svesna, pokajala bih se zbog njih. Ali nekako sam ja na to gledala kao na moju prirodnu i normalnu reakciju na nepravdu koja mi se čini, na uvredu koja mi se upućuje, na ugroženost moje ličnosti ili mojih vrednosti. I sećam se tako jedne epizode baš iz života, iz doba puberteta, kada sam bila nešto ljuta na moju mlađu sestru Ivanu i kada je naša baka po ocu Ivka meni rekla nemoj biti besna. Kako da mi kaže da budem besna kad ja uopšte nisam besna, ja sam samo ljuta. Ali ja nisam bila svesna da je ona po mimikama mog lica, po govoru tela, po povišenom tonu mog glasa zaista shvatila da
je moja ljutnja toliko velika da ona izlazi iz kontrole. I ono što je važno shvatiti u tom višem obliku ljutnje, izraženijem obliku ljutnje što je bes, je da on onemogućava da mi sagledamo tu objektivnu sliku o sebi i o drugima i da sačuvamo moć samokontrole. Siniša? Juče sam bio besan. Čini mi se da kada nešto čoveka iznenadi, može da reaguje na jedan način, a ako se nešto stalno ponavlja u negativnom smislu, onda to može u njemu da izazove revolt. Nije to bilo ništa strašno, jednostavno povukao sam vrata i kvaka je ostala u mojoj ruci. I da je to jednom, pa dobro, dogodilo se i prvi put, čovjek se iznenadi samo, ali kada se to ponavlja stalno, nekoliko puta, onda čovjek malo možda reaguje. Slažem se s onim što je Marija kazala, nismo svi isti, ali ja znam da kada dođe do nečeg unutra u meni, da se to vidi na mom licu. Tada se uši zacrvene, lice bude, ne znam, verovatno ništa ne izlazi kroz uši, ali čovek na neki način ipak reaguje. Da li se kajem? Uvek se kajem. I čini mi se da je potrebno vreme i jednostavno posle nekoliko minuta ili možda, ne znam, vremenske, koliko god da prođe, osetim žalost zašto sam nešto rekao, što možda nije bilo primereno ili nešto uradio. Tako da, kajanje, mislim da je dobro da postoji, jer kad ne bi bilo kajanja, gde bismo onda? Zorane, kako se ti ponašaš u ovakvim trenucima? Pa evo, ja se slažem sa našim gledaocima, što, u stvari, anketom. Upravo tako. Znači, moje iskustvo, nekad uspem da se iskontrolišem, nekada ne uspem da se iskontrolišem i... Evo, svi, mislim da su svi u anketi rekli da se kaju. Ja mislim da niko nije bio taj koji rekao da se ne kaje. Ja se u životu kajem i... Znači, kad govorimo o kajanju, postoji ono pasivno i aktivno kajanje. Pasivno kajanje, ja se kajem i to je to. Aktivno kajanje je kada mi je žao i onda odem i kažem izvini. To što sam ti rekao ili postupio sam neprilično. Mislim da mi treba da se aktivno kajemo. Što se tiče mene, ja važim za osobu koja sam mirnija osoba, da ljudi kažu pa ti se ne ljutiš. Međutim, nekad se to ne vidi. Evo i Siniša je spomenuo, često se vidi, možemo prepoznati, ali nekad se ne vidi, ne znam, u neki situaciji ili zavisi. Možda se kod mene često ne vidi, ali, znate, u meni zna da kuva. I nekako, iako nisam odreagovao, vremenom ja to nekako malo kanališem i to se sve smiri. Ali nekada ne. A recite mi, ima li efekta tom kajanju, kajati se, kada znamo da ćemo možda na prvoj sledećoj krivini uraditi isto? Pa pravo kajanje je odluka da ne ponovimo istu stvar. I to je i svrha kajanja, ispraviti postupak, ali ga i ne ponoviti. Jer onda ono ima svrhu i smisla i onda je to iskreno kajanje. A šta ako se desi da jednostavno se ponovi? Mi smo ljudi i mi grešimo non stop i nemoguće je da ne pravimo istu grešku dva puta i tri puta i više puta. Ja mislim da je život maraton i ja trčim, padam, ustajem, pa ponovo padnem, ustajem i mislim da kajanje, i to je neko rekao lepo u anketi, ja učim kroz to. Znači, bude mi žao, ali onda učim za sledeći put, pa onda opet padnem, ali opet učim. I život je takav. Da, upravo tako. I mi je najinteresantna misao koju je mudri Solomon izgovorio. Pravednik, ako i sedam puta padne, ustaće. Pokazite, kad kažemo pravednik, izgleda da je kod njega sve u redu i kako je uopšte moguće da je pao. Ali očigledno da postoji mogućnost. Ali ne samo da se neko kaje, pa onda ponavlja to isto, nego da stvarno donese odluku da sledeći put bude bolje da se to ne ponovi. Ali ako se i ponovi, ajde treći, četvrti, ne znam, verovatno nije doslovan broj sedam, jer mnogo puta više smo se mi kajali u našem životu, ali da ipak jedna odluka bude da pobedim sledeći put kad dođe situacija. Da, hvala. Marija? Na komunikacijskom nivou bes je u stvari zahtev za promenom situacije ili promenom ponašanja. Koliko tek onda kajanje treba da bude zahtev za promenom ponašanja kod sebe, pre svega, a onda naravno i kod drugih? Čuli smo u anketi da je jedna osoba rekla da je nekad kasno kajati se. Da li je stvarno kasno kajati se nekad? Mislim da nikada nije kasno. Govorimo o kajanju. Mi se možemo
kajati za mnoge stvari, a nikad se nećemo kajati zato što smo se kajali. To. To sigurno nećemo. Možda se jedan moment za anketu, jedna devojka rekla, kaže, mogu dugo da trpim, ali onda kada planem ne biram reči. Sad mi ćemo evo malo i kroz ovu emisiju govoriti o tome. Trpim, pa onda kada pukne, onda bude, onda sve nadoknadi ono što je trpela nekako i ta osoba strada i to je neki loš moment svakako. Da, hvala vam na komentarima. Kako iskontrolisati bes i kako u trenucima kada on postane destruktivan, njega iskoristimo za nešto konstruktivno? Saznaćemo nakon kraće pauze. Ostanite uz nas. Neosporna je činjenica da je bes jedna vrlo realna i prisutna stvar u našem životu. Međutim, ono što jeste sporno, to je kako ga izražavamo i zašto dozvoljavamo da isplivava na površinu. Siniša, da li vi imate neki primer koji biste podelili sa nama, koji govori upravo o ovoj temi, o kontroli besa? Jovica imao 4 godine. Napravi jednu kućicu i oduševljavao se kako je to dobro napravio. Već znate kako to može da bude dobro u 4 godine, ali majka je kazala, dobro, Jovice, sada kad je lepo vreme, ali kad dođe sneg, šta će biti sa tom kućicom? Ma mama, bit će to u redu. Oduševio se i prišao majci, zaglio i kazao, mama, tako te puno volim. Ajde, poslušaj me, idi u kuhinju i kaži baki da za večeru pripremi neke kolače. Samo što je krenuo, zapeo je za jedan stolić na kome je bila ne skupocena,
ali vaza, porodična vaza koja se prenosila iz generacije u generaciju. Majka je, ali jako burno reagovala. Ne valjalče, šta si uradio? Batine si zaslužio. I Jovica se uplašio, a onda se sagao dole i kaza je brzo da pokupiš sve te komadiće. Čak se i posekao malo, odneo je sve to na smeće, vratio se natrag i u rukama držao 2 dinara. Kazao je, mama, da li za ovo možeš da kupiš novu vazu? Međutim, ona je bila toliko ljuta da je bacila posred sobe i kazala, idi odavde, brzo idi odavde. A tih 2 dinara on je u stvari dobio od nekog suseda za neko dobročinstvo. I onda trenutku Jovica je kazao, mama, da li mogu da idem kod Dragana da se igram? Sasvim je sve jedno gde ćeš otići, samo da te moje oči ne vide. Obukao je kaputić, stavio kapu, rukavice i prišao majici i kazao, mamice, oprosti mi, tako mi je žao. I na neki način se namestio da dobije poljubac, što je uobičajeno bilo, ali ona ga je odgurnula. Stao je na vratima, opet je pogledao, ali majka nije reagovala. Na neki način se nasmešio, ali ponovo reakcije nije bilo. Izašao je napolje, došao je do ograde i ponovo pogledao prema prozoru, očekujući da se, eto, majka i on pomire. Ali ona je okrenula svoju glavu. Osetila je neku čežnju da vikne, da ga pozove, da se vrati, ali se ipak suzdržala. Savest ju je pekla. I onda u jednom trenutku pomislila, zar te ne bi mučile te tvoje neljubazne reči kada bi ti Jovicu neko oduzeo? Nastavila je da radi neke svoje poslove, prošlo je određeno vreme, a onda Jovice dugo nije bilo i otišla je kod Draganove majke i kazala, da li ste videli Jovicu? Da, otišli su kod Mirka i hteli su da idu na... I u tom trenutku je Dragan uletao i kazao, mama, mama, Jovica se udavio. Na jezeru je bila neka rupa prekrivena snegom i nije Jovica video i upao je unutra. Dragana majka je žalosnim glasom kazala, sirota moja jelo. A njoj su zvonile reči ušima, sasvim je svejedno kuda ćeš, samo da te više ne vidim. Tlo je počelo da se ljulja i posle toga ništa nije znala za sebe. U jednom trenutku osetila je prijatnu toplotu. Postepeno se budila. Otvorila je oči i začuđeno gledala oko sebe. Videla je neku stariju ženu koja sedi u ćošku. Videla je njenog supruga koji je svoju glavu zario u svoje ruke. Postala pitanje, a gde sam, šta se dogodilo? A jedno malo stvorenje sklupčano u stolicu je ustalo, došlo do nje, uspuzalo se na njen krevet i počeo da plače. Moj muž, kazala je samo nežno kazao, lezi samo, mila dušo, sada ne smeš govoriti. Ali šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Morate mi kazati. Vlado, sanjala sam da se naš Jovica udavio. Da, bio je blizu smrti, ali Đorđe, naš komšija, ga je izvukao iz vode. Doktor Radić je sve učinio da ga vrati u život i sada je sve u redu. Dobro, dobro, a kad je to bilo? Pre 7 nedelja. 7 nedelja? Jelo, bila si jako bolesna. Dobila si zapalenje mozga. Svi smo se bojali da ćeš nas možda napustiti. Ali doktor Radić je kazao da je današnji dan bio kritičan i ako preživiš današnji dan da ćeš ozdraviti. Hvala Bogu da te nisam izgubio. Grube reči, nepromišljene, a kako možemo i to jako, jako da se kajemo zbog njih.
Hvala, Siniša. Mislim da smo svi pod utiskom ove priče koliko bes može da ima jake posledice, a da nismo ni svesni toga. Pa recite mi onda, ako se osvrnemo na ovu priču, da li možemo da kažemo da bes ima opravdanja? Zorane. Ako se osvrnemo na ovu priču, ja se sjećam jednog iskustva. Ja sam upoznao jednu stariju ženu, neki 70 godina. I tako smo počeli razgovor i ona je saznala da ja studiram teologiju i kaže ona meni, imam, kaže, jako velike osjećaje krivice. A naime, ona je, nikad se nije udavala, ona i sestra su živjele decenijama zajedno u jednom stanu. I kaže, stalno smo se svađale. Tu je bilo besa, gneva i onda njena sestra umrla. I ona je ostala sama. Mi tako razgovaramo i ona meni sad kaže, toliko se kajem. Kaže, sva što sam joj rekla i kaže, u tom besu. Ali kaže, sad je nema. Ne mogu da ispravim to. I onda ona meni, ajde sa teološke tačke mi ti, onda sam ja nju savjetovao i bez obzira, ako ne možemo neke stvari ispraviti u prošlosti, ne treba se kajemo, ne treba da živimo u prošlosti, krenemo se sutrašnjici, ali nekako kao da to nije dopiralo do nje. Stalno je živjelo u tome, kako bi ona sad to da ispravi? Nešto slično kao i taj dečak, hvala Bogu, nije se utopio, ali kako bi to ona živjela sa tim? Zato je najbolje dok imamo ljude oko sebe, mirimo se sa njima, izbegavajmo bes. Marija? Pa ono što je zanimljivo je da mi možemo da uspostavimo neku kontrolu nad besom. Mi uvek možemo da opravdamo ono što želimo da opravdamo i uvek možemo da objasnimo. Ali je mnogo bolje umjesto da opravdavamo da kontrolišemo. Jer bes nije, kao što mnogi ljudi misle, nasleđena osobina. To nije nešto što dolazi sa genetikom. To je zapravo stečena osobina. To je naučeno ponašanje. Kao i svaka navika, to ponašanje se ponavlja bez razmišljanja. A kada nema razmišljanja, onda nema ni mnogo kontrole. I uglavnom je ponašanje koje proističe iz besa agresivno ponašanje. I mi sad možemo da opravdamo i da kažemo pa da, ali to je bilo zbog očuvanja nekih mojih ličnih ubeđenja ili ličnih vrednosti ili radi nekih mojih osnovnih potreba. Međutim, to su samo jača ili lakša opravdanja, ali ne i zaista nešto što stoji i što može da opravda nalete besa i posledice koje taj bes može da izazove. Iz priče vidimo da je dečak zapravo pokušavao da na neki način umilostivi svoju majku. Zašto se ona odubrala tome? Kako je moguće da nju nije dotakao takav gest, jer to dete nije stranac u njenom životu? Siniša? Mi možemo da izrazimo neslaganje sa nečim što se dogodilo, ali mislim da to treba da uradimo na jedan pristupačan način. Može da dođe do nečega da ja se ne slažem sa vama, sa vašom izjavom, sa vašim postupkom. Ali ako ste zapazili u anketi koju smo oslušali, ovaj jedan mladić je kazao da je karatista. Šta može da se dogodi ako neko ima sposobnosti zato što je jači, ima neki, eto, kao on, način da nekome vrati milo za drago ili da raspravi to na takav jedan fizički način. Znači, treba skrenuti pažnju nekome na neke propuste, ali kako? Ima jedan interesantan citat koji hoću da podelim sa vama. U pitanju su jedne mađarske novine u prevodu Sloboda narodu i kaže, ne treba se žestiti zbog onog što se može promeniti, a još manje zbog onog što se ne može promeniti. Gnev je početak ludila, kaže Cicero. A mudri Solomon, odgovor blag, utišava gnjev. Iako u ovoj priči vidimo, iako je da je Jovica sve pokušao da uradi, da priđe majci, ali eto. Ali šteta. Veća je šteta nego reći. Ja bih se svojno samo za trenutak na i vaše pitanje, da li gnev može nekad bes u stvari biti opravdan? Mislim da u nekim momentima nama je normalno da ćemo osjetiti taj neki gnev ili bes. Sa teološke tačke, recimo, kad uzmete Bibliju, postoji jedan tekst, još mudri Solomon, kad kaže da je Bog spor na gnev. Znači, da samom Bogu postoji, ajde, to je jedno osjećanje gneva ili besa. Kakav je to onda? Da li postoji neki pozitivan bes i negativan bes? Mislim, kada je, recimo, kada se čini nepravda siromašnima, kada se
nevini ugnjetavaju, sasvim je normalno će čovjek osjećati neki bes, neku nelagodu. To ne treba se borimo protiv toga. Ali postoje onaj drugi bes kada moj ego je narušen ili napravljena mi je šteta, pa sad ja se gnevim se, besan sam. Ali postoji nešto što će biti svakako, a to je kad su nevini ugroženi. Hvala vam na komentarima. Izgleda polako dolazimo do rješenja problematike. Kako se Đorđe i Dejan nose sa naletima besa u svom životu? Hajde da pogledamo njihov video. Hajde mi molim te dodaj tu činiju sa voćem. Evo. Evo, izvoli. Hvala. Pa moguće da si tako smotan? Moguće da si toliko nesposoban? A izvini, nisam namerno što si napunila na kraju krajeva. Stavila 3 tone voća u jednu. Više mi odmogneš nego što mi pomogneš. Baš ti hvala, mislim stvarno. Kad sam te pitala da me nešto... Ma, ajde, molim. Se, sama ću to da počestim. Izvoli. Kad sam te pitala da mi pomogneš isto. U redu je. Znam da nisi namjerno. Hajde da pokupimo ovo zajedno. A izvini, gledao sam u telefon i onda sam ispao smotan, mislim. U redu je. A, prosti mi. Divno je kada u ovakvim trenucima pored sebe imate osobu koja neće eksplodirati i odmah izliti na vas lavinu reči i povrediti vas. Ljudi smo. A ljudi ne mogu rasti ako ne vežbaju samokontrolu. Možda niste ni svesni koliko vaš jezik i vaše reči mogu nekoga da povrede i mnogi vam to neće ni reći, ali će rane koje ste im zadali čuvati u sebi godinu. Radimo zato na sebi i sačuvajmo tako i sebe i druge. Znów
podniosła mnie, przebacz moje ja. Zawsze wola Twa, w Tobie, Panie, moje serce trwa, przebacz moje ja. Kako sprečiti nalete besa i da li je ono dobro staro rešenje brojanje do 10 delotvorno? Zorane, kako da odgovorimo na ovaj izazov? Ja bih počeo jedan tekst, mislim da su pitanje večernje novosti, jedan članak izašao i on me i natjerao malo više da razmišljam o ovoj temi. Pre par godine taj članak izašao, naime novinarka koja je napisala taj članak i sama bila svedok tog nemilog događaja, dešavanja u Beogradu i kaže nalazila se na pešačkom prelazu. A na tom semaforu je bilo, na toj raskrsnici je bilo vozilo neka stara Škoda unutrašnjih registarskih oznaka, a iza te Škode je bio crni Audi zatamljenih stakala. I kada je došlo do promene na semaforu, naime, i Škode nije znao da li može da skrene levo ili ne, pošto je bio, nije bio iz Beograda, i onda je se zadržao na raskrsnici, a ovi su svirali u onom Audiju. Pošto on i dalje se nije pomerao, oni su izašli iz onog Audija, okružili su tu Škodu i kaže da su rukama i nogama lupali po krovu, po limu. I ova novinarka koja je bila na semaforu to sve videla. Kaže, videla je čoveka koji je zagrlio ženu koja je sedala pored njega. Vratno mu je to bila supruga. Deca su na zadnjem sedištu plakala. I onda kada se taj izliv besa završio, oni su se vratili u svoj Audi i nastavili dalje. I ova novinarka kaže, bilo me sramota, nas je 20 bilo na tom semaforu. Kaže, niko nije prišao, kaže, da pomogne tom čoveku. I onda on taj čovek sa tom starom Škodom krenuo, nastavio dalje. I ona kaže, možda mu je to bio najgori dan u životu, možda više nikada neće doći u Beograd. Ali kad razmišljate o ovoj temi, i ovo je dobro da smo večeras otvorili ovu diskusiju, često budemo svedoci. Dovoljno da se vozite saobraćajem Beograda ili da se vozite javnim prevozom. Često budete svedoci izliva nekog gneva i besa. Pa ja kad sam dolazio na ovu emisiju, ja sam kasnio i onda mi je svako smetao koje je bio ispod mene u Beogradu kroz onu gužvu. Ja sam često svirao da se neko pomeri i tako. I često to budemo svedoci toga. I postaje se pitanje zašto je tako mnogo gneva među nama. Postoji samo jedan odgovor, zato što je mnogo gneva u nama. Ja sam pre nekog vremena na internetu, to je jedan od najposećenijih studentskih sajtova, među najposećenijim, vidio sam jedan naslov, kaže, psovanje je zdravo. I onda sam ja odlučio da odem i da vidim o čemu se radi. I onda je tu bio jedan savjet, kada ste besni, kada ste puni gneva, kaže, slobodno to izbacite kroz sebe i obliku psovanja, to je zdravo. Sad ja razmišljam, da li se to potpuno ispravno. Kažu, na zapadu je nešto popularno, a to je da se pravi figurice u obliku šefa. I recimo na osnovu fotografije kaže uradit ću vam original gumenu figuricu u obliku vašeg šefa. I onda kaže kada vas je šef iznervirao možete da se derete na tu figuricu. Ili kaže možete kada vas niko ne gleda da je lupate. Onda kažu to je jako dobro za regulaciju besa. Terapija, da. Recimo figurice ili... E sad, ja opet završio sam teološki fakultet i volim biblijsku mudrost. Volim da pročitam šta Biblija kaže o nekoj temi. Kad uzmete Bibliju, Biblija diametralno suprotno govori o tome. Psovanje je zdravo ili skali bes na nekim gumenim figuricama. Evo samo neki tekstovi. I imali smo prilike da čujem odgovor blag utišava
gnev, a reč preka podiže srdnju. Mudri Solomon, najviše pisao o tome. Ili kaže ovde, sav gnev svoj izliva bezumnik, a mudri ustavlja ga natrag, ponovo kaže Solomon. I sad kad uzmete Bibliju, Biblija sad nekako kao da naginje na to da treba zaustaviti gnev. Ne ispoljiti ga. Ima jedno istraživanje, uradio jedan profesor Deffenbaken, reakcije u gnevu. I on kaže da jedna grupa ljudi, on ih je nazvao vrele glave. To su oni koji ispolje bes. I on kaže da ti ljudi pate od kardiovaskularnih problema. A onda sa druge strane, jedna druga grupa ljudi, on ih je nazvao hladne glave, znači oni koji progutaju. I on kaže da ti ljudi pate od gastroenteroloških problema. Drugim rečima, to su vam čiraši. Zatim ona poslovica kaže, ima dve grupe ljudi, oni koji zadaju čir i ovi koji imaju čir. Ali pa zapazite, po Bahenovom istraživanju, jedna druga grupa ima zdravstvenih problema. I oni što su ispsovali se, imaju kardiovaskularni ili ovi imaju čir. Ali kad proučavate biblijski tekst, Biblija kao da naginje malo više na ovu stranu, da ipak treba zaustaviti. Naravno da to može na duge staze izazvati zdravstvene probleme, ali možemo to rešiti u sebi. Ne treba to dugo da bude u nama, ali zaustaviti se u tom momentu. E sad, ja imam često prilike da čujem kada neko kaže to je bilo jače od mene. Ili kao što je Marija rekla, neko misli da je to genetski, ja sam se rodio takav, pa sad ja sam takav, ne mogu da menjam. Ili kaže eksplodirao sam, ili neko kaže ispucao sam se. Ili čuli ste ono kada neko kaže izgubio sam živce. To je paradoksalno. Ne da je izgubio živce, ne bi bio besan. Pre našao živce i one koje za dugo nije znao za njih. Ili neko kaže, nisam mogao da se kontrolišem. Recimo, to je često. Znači, jednostavno, to je bila takva situacija da ja nisam mogao da se kontrolišem. Da li je to potpuno ispravno? Evo, uzmite, recimo, zašto ćemo na poslu, recimo, kada nas šef iznervira, zašto na zapadu će uzeti gumenu figuricu, a neće to reći šefu? Kako se uspeh kontrolisati pred šefom da ne bi izgubio posao? Ili recimo u nepoznatom društvu. Svi smo u nepoznatom društvu fini, nećemo da pokažemo bejs, jer ne želimo da ljudi promene mišljenje o nama. Ili recimo pred policijom. Zašto se ne gnevimo pred policijom? Pa nećemo da nam bude gore. Ili recimo meni je zanimljivo kad odete u prodavnicu, pa onda postavljate onoj prodavačici pitanja. A vi ste stoti toga dana. Znate, i dosta je svega, ali svi smo fini. Ili vi ste kupac, vaš novac je potreban. Tako kada, ili recimo imamo ovakav test, ajde ovo, ajde zamislite ovako, da vam ja kažem, daću vam 1000 evra, 10 minuta da ćutite, a ja ću sve da pričam o vama. I loše i dobro, još malo ću da ukrasim, ali 10 minuta ne smete ništa da mi odgovorite, ja vam dajem 1000 evra. Da li biste prihvatili pogodbu sa mnom? Deluje lako. Deluje lako, da. 10 minuta i dobijete 1000 evra. Što znači da mi možemo da se kontrolišemo, samo nam treba malo motivacije. Tako kada neko kaže nisam mogao da se kontrolišem, treba da zameni sa ovim nisam imao dovoljno motivacije. E sad, ono što je tužno u svemu ovome kad govorimo o motivaciji, da najčešće trpe oni gde imamo najmanji prag motivacije. A znate ko je to? Gde imamo najmanji prag motivacije, to je naša porodica. Oni je naši najbliži. Jer pazite, tu nećemo izgubiti posao, niti će nam se mnogo narušiti neka reputacija, za to ne brinemo i tako dalje. I onda najčešće tu, u tom porodičnom krugu, gde bi trebalo da bude najmanje tog besa, tu ga često ima i najviše. E sada, kako uspešno kontrolisati bes? Ja bih ovde podelio neka svoja iskustva, kako ja gledam na to, kako uspem to ponekad, ne uvek, ali i da kanališem. Ono što ja kažem sebi, osoba me iznervirala. Možda i ona prva pokazala bes prema meni. Ali onda ja razmišljam, pa toj osobi je potrebna pomoć. Ta osoba je u velikom problemu. I mislim da smo spomenuli, zato što je tako, ona će pre svega sebi doneti problem. Znate, kada neko ima glavobolju ili kad ima visoku temperaturu, nećemo se gneviti na njega, nego ćemo gledati da mu pomognemo. Zdravstveni problem, hajde mu damo lek. Kada govorimo o gnevljivoj osobi, ona ima problem. I onda zašto bi ja sad još se gnevio na nju? Pa hajde nekako da joj pomognem. Ili kao što kaže mudri Pavle, ovo je za mene fantastičan tekst i ovo me vodi u životu. Da Pavle kaže, snosići jedan drugoga i opraštajući jedan drugome, ako ko ima tužbu na koga, kao što je Hristos oprostio vama. Drugim rečima, Pavle kaže, kao što Bog snosi tebe,
pa i ti tako snosi druge. Radi sa njim. To je jedna uzvišena motivacija koja može biti kod nas. Druga stvar, tu se najviše borim, ali to sam shvatio da to deluje, to je sačekati malo. Strpljenje. Od ključne važnosti. Mi u novim prostorima imamo i neke umotvorine. Znate, ono starije jutro od večeri. To smo mi izmislili na ovim prostorima. Toliko sam se put u životu uverio. Samo kada prenoći, samo da sačekam, neću vratiti istom verom, neću se gneviti, ajde sačekam do jutra. Probudiš se ujutro, a sve je drugačije. I celu tu situaciju vidiš drugačije. Samo malo to strpljenja, a često nam to malo nedostaje. Ili ovo smo isto izmislili na ovim prostorima. Prvo ispeci pa reci. Vrlo mudro. Malo sačekati. Evo i neko je spomenuo da li ono brojanje do 10. Kaže psihologija da tih prvih 10 sekundi je najtežih. Da tu, ako izdržimo, da onda već tenzija besa opada. I to kada sad sam se iznervirao i hoću da se istresem, da kažem da sačekam do 10, da izbrojim u sebi do 10. Posle 10 sekundi polako to opada. Taj afektivno stanje koje je bilo počinje da opada. Malo biti strpljiv. Zato će mudri Solomon da kaže, bolje je spor na gnev nego junak. I kaže on dalje, i gospodar od svoga srca bolje je onaj nego onaj koji uzme grad. Znači, spor na bes je bolji nego onaj koji je čak, kaže mudri Solomon, i zauzeo grad. Zašto? Zato što je to teško. Biti spor na gnev, sačekati tih 10 sekundi je, deluje lako, ali ponekad bude baš teško. I onda se kajemo, i onda učim kroz to, pa ponovo. Ali da sve ovo primenimo, pomognem to osobi, neću da je vratim istom meru, hajde da sačekam, pa sve bi bilo drugačije. U jednoj knjizi sam čitao gde kaže pisac, kaže, često sam se u životu kajao za ono što sam izgovorio, ali se nikada nisam kajao za ono što sam prećutao. I prećutati ponekada bude od ključne važnosti, zato se nikada nećemo kajati. Ali često za ono što smo izgovorili, još kako će biti kajanja. Za kraj ostavio sam nešto zanimljivo. Jedan čovek istraživao po svetu kako ljudi reaguju u različitim kulturama gnevom. I onda je zanimljivo kako Eskimi to rade. I on je to zapisao. Kaže Eskimi, kada se stvori konflikt između njih, onda se organizuje dvoboj. Znači, te dve osobe koje su bile zavađene, organizuje se dvoboj, ali dvoboj nije pesnicama i pištoljima, nego u natpevavanju. I kaže, celo pleme se okupi, njih dvojica stanu i onda se natpevavaju. I kaže, ko dobije veći aplauz, onda ovaj drugi mu prilazi, pruža mu ruku i čestita mu i tako dođe do pomirenja. Onda kaže, razmene one poljupce. Ono kao, kako i s kim i to rade. I onda ja razmišljam kako bi divno bilo na našim prostorima da umesto da mrzimo, da se gnevimo, da koristimo ružne reči, da se natpevavamo. Možda bi se čula, malo bi se čule dosta pesama u Srbiji, ali svakako bi to bilo bolje. Hvala Zorane. Predlažem da pre nego što porazgovaramo o onome što smo čuli kroz Zoranovo izlaganje, pogledamo šta nam poručuje publika sa Facebooka. Na pitanje kako uspešno kontrolisati bes, publika je rekla sledeće. Popiješ bromazepam. Interesantan savjet. Samo šetnja, tako jedino mogu da se kontrolišem. Inače, uvek burno reagujem. Želim da to savladam, ali ne mogu. Sport, šetnja, brzo hodanje, čokolada, mala deca. Ja brojim u sebi do 10 ili 20. Obično je uspešno, kaže Marta Sanimirović. Dobro, eto, čuli smo kakvi su komentari naše publike sa Facebooka. Šta vi savjetujete? Kako na uspešan način možemo da iskontrolišemo bes? Pa ja ne znam koliko bi se čokolada pojelo, ako je to rješenje. Ajde, malo bih se samo nadovezao ono što je Zoran spomenuo. Da li je to brojanje do 10? Komentar kaže pa i do 20. Međutim, evo jednog komentara koje daje doktorka Ina Marija Filips, inače psiholog iz Dizeldorfa. Bes može da bude veoma koristan. Treba samo da naučite kako se on kontroliše. I sad ona predlaže nekoliko stvari, nekoliko tehnika koje
čovjek može da uradi da bi iskontrolisao bes. Evo, interesantno je, kaže, ispiranje. Popijte čašu vode jer ona neutrališe dejstvo hormona stresa u organizmu. Neko je ranije rekao, čitao sam, kaže, progutaj taj, odnosno stavi usta to u vodu, pa neka ostane tu, nekima će proključati čak, da li je to rješenje. A drugi njen predlog jeste farbanje. Kaže da plava boja smiruje i snižava pritisak. I zato gledajte u nebo, plavi zid, ali neku plavu boju. A treće je pauza. Ako imate osjećaj da ćete eksplodirati, izađite, šetajte. Jedan od komentara malo pre je bio možda čak i trčanje, sport. Zatim udahnite duboko. Tako imate vremena da pravilno odreagujete. Odmaknite se i vežbajte da stvari posmatrate sa distance, pa ćete onda odlučiti. I posljednje je po meni jako interesantno, kaže, slušajte muziku jer ona je blagotvorna. E sad, sa ovim možemo da se složimo, možda i ne, da li ćemo uvek imati mogućnost da uradimo ovako? Ili je potrebna neka unutrašnja promjena da se dogodi u čoveku? A to nije lako. I zato tehnike mogu da budu različite. Da uradimo nešto, u jednoj situaciji će jedno uspeti, u drugoj drugo. Da li smo rešili problem našeg karaktera, našeg bića, naše unutrašnjosti, da to tamo neki sljedeći put se ne ponovi? Hvala, Marija. Je potrebna ta svesna odluka, unutrašnja svesna odluka za promjenu. Jer bes je izvor velike energije i to one negativne energije. I treba odlučiti kako da tu energiju negativnu pretvorimo u neku zdravu, pozitivnu životnu energiju. Siniša je spomenuo, jedan od predloga je bio da se udaljimo malo iz te situacije koja ili te osobe koje u nama izaziva bes. A kad se udaljimo, onda je možda dobro da probamo da se našalimo na račun te situacije ili nečeg tako stresnog što u nama izaziva bes. Kad počnemo da se smejemo svom ili tuđem besu, da se šalimo na njegov račun, jednostavno on polako iščezava, polako nestaje. I mi učimo kako da gradimo to svoje unutrašnje strpljenje i kako da ponovo donosimo svesnu odluku da prerađujemo, da kontrolisano prerađujemo gnev, jer bilo da je, kao što smo čuli, izražen ili potisnut, on je štetan za nas, a štetan je i za našu okolinu. Je izražen i nekad može da nasilno ponašanje izazove, naročito u domu i porodici. Zato toliko mnogo slučajeva nasilja nad ženama i decom u porodici zbog nemogućnosti kontrole tog unutrašnjeg osjećanja besa. Zoran je spomenuo kroz svoje izlaganje motivaciju, zapravo nedostatak motivacije u tim trenucima. Pa gde pronaći tu motivaciju? Gde pronaći motivaciju u trenucima kada nas preplavi bes u odnosu na našu porodicu? A gde pronaći motivaciju u odnosu u tom trenutku kada nas preplavi bes u odnosu na druge ljude? Pa naša svakako ta uzvišena motivacija bi trebala održati dobre međuljudske odnose. Znači, bes je nešto što narušava odnose. Vi znate, ljudi zbog toga godinama ne pričaju jedni sa drugim i to je strašno. Znači, ja želim da imam dobar odnos sa tobom i ne želim da ova situacija naruši. To mi je jedna motivacija. Ako si ti besa na mene, ja neću da ti uzvratim. Evo za brak, recimo. Ja sam nekako u braku, stalno smo zajedno. Pa tu nekako ventili popuštaju i sve su na motivacije pale. Jedan dobar savjet za brak. Kaže, u nekoj situaciji bračni drug, stvari kaže ovako, brak je kao automobil. I kaže, u nekoj situaciji tvoj bračni drug motor, a ti tada budi kočnica. Jer kaže, ako imate dva motora, odu kolan izbrdo, nema kočnice. Možda u drugoj situaciji će bračni drug, desilo se toga dana, sve mu se skupilo i tako, i onda je bio motor, ali ti tada to amortizuj. Ti budi tada kočnica. Pokušaj da to sve smiriš. Ali često onda dva motora uzvrati se istom merom i eto problema. Da, hvala. Marija? Ljutnja je često ili taj njen jači i više izraženi deo, gnev ili bes, koji je onaj najviši oblik ljutnje, ona je posledica nekih neostvarenih očekivanja. I onda je možda dobro da budemo svesni da
sva naša očekivanja ni ne moraju da budu ostvarena. Ne moraju da se ispune sve moje želje, svi moji planovi, sve moje namere. Nisam ja jedini centar oko koga se sve vrti i treba da se vrti. I kada sam toga svesna, ja onda mogu mnogo lakše da poslušam savet moje bake iz detinjstva koja kaže nemoj biti besna. Da, hvala. Zorane, koja bi onda bila tvoja poruka za kraj našim gledaocima? Ključ u regulisanju besa je malo sačekati. I ono što smo imali prilike da čujemo i ovo istraživanje od Siniše, da li udahnuti, da li popiti vodu, da li izaći, da li se udaljiti, sve se svodi na to malo sačekati. Da li to bilo 10 sekundi, 20 sekundi? Kad uspemo taj prvi nalet da ne odreagujemo, da malo sačekamo, mi smo već pobednici, a sve je onda drugačije. Hvala Zorane. Marija, Siniša, hvala vam što ste bili naši gosti. Svaki čovek neka bude brz da čuje, spor da govori i spor da se ljuti. Neka ove reči budu vaša ograda koja će vas sprečiti da padnete u ponor besa. Hvala vam što ste bili uz emisiju Promeni svest.